Ja sam Dušanka Ličanin, a vi gledate Štopericu na televiziji B92. Danas smo u samom centru Topličkog okruga, u Prokuplju. Vreme je idealno za propitivanje, još samo da nađemo naše takmičare. A pravila naše kviza su jednostavna. Svaki takmičar igra dve runde. Maksimalna suma koju svako može da osvoji je 15.000 dinara. Nudimo vam i tri vrste pomoći, a jedan netačan odgovor završava naše druženje. Nosimo i nju. Ona meri vreme za davanje vaših odgovora. Počinje kviz. Kad je ovako lepo vreme i kad se čuje muzika, ne treba ne iskoristiti vreme. Gde je muzika sada? Gde je muzika? Ja ću pored vas malo da se... Ajmo, štoperica! Hoću štopericu! E, pa uz muziku treba... Svaka vam čast! Čekajte! Štoperica svima daje i najviše... Eto, uz muziku imali boljeg načina krenuti u dan. Muzika leči dušu. Gde ste, momci, gde žurite toliko po sunčanom danu? Ja, volite muziku. Evo, mi smo rekli da muzika leči dušu. Pa leči. Da, ljudi su upravo zaradili malo parica zato što su nas tako, kako da kažemo... Razveselili. Tako je, da. Hoćete vi malo da zaradite parici kod nas? Ajde, probamo. Hoćete? Što ne budi. Kakvi momci ovde, ljudi, hrabri. Ko će biti naš takmičar? Pa evo, ja ću. U Prokuplju je bio gvozdeni puk, zato su ljudi, znaš, hrabri. Ovo miriše na ozbiljno takmičar. Kako se zovete? Danilo. Danilo, dobrodošli u prvu rundu našeg kviza. Vama ćemo dati sada zadatak. Jel volite fudbal da gledate? Volim. Eto, da pitamo ljude koji vole da gledaju fudbalske utakmice, kojima to ne smeta. Pretpostavljam da ćete više muških pomoćnika naći, ali ajde, vidimo, možda se neka žena... Da pitamo ljude koji vole da gledaju fudbal. Pitamo njih, to je uslov da ih pitamo tri jednostavna pitanja. I onda okay. Po 10 sekundi, ako daju tačno odgovor, imate tri hiljade, pa ćemo videti. Dug je dan, tamo možete posle da nastavite. Hoćemo na gore ili na dole? Pa ajmo, evo na gore, na dole, gde, ne znam kako se ovo računa. Ali idemo na gore. Evo, možemo ovde možda pitati. Dobar dan, možemo vas pitati nešto? Jel volite da gledate fudbalske utakmice? Vam ne smeta? Ja slabo. Ja volim ne. Volite? Možete da nam odgovorite na jedno pitanje. Evo, to je uslov. Super. Spreman? Da. Čitamo pitanje. Kog datuma se slavi Dan državnosti u Srbiji? 15. februara. Tako je! Hvala vam! Tačan odgovor! Jao! Kao da sam šapnao žene odmah. Kako je to veze s fudbalom? Pa nema, nego to je uslov da bi ljudi pristali da... Kako je ovaj 15. februar ima veze s fudbalom? Pa nema veze, to jeste poenta, logiku će svako naći svoju. Prolaze ljudi, čoveče, da li želiš odabrati nekog kandidata? Pa evo ga, ide jedan od ozbog. Jedan ide. Ajde, ja se poznajete da. Možda? Da. Stimpy, batao samo nešto. Nemoj nam kratko, pa nemoj prijatelja da... Au! Stimpy, ajmo dalje. Stimpy ode. Pozdrav za Stimpy. Eno znam, dva drugara idu. Dva drugara. Dva drugara. A evo ovaj čovek možda, zašto ne. Mora drug? On čovek sigurno gleda. Može Pera. Možemo vas pitati jedno pitanje. Ako imate sekund. Može jedno pitanje za nešto. A dobro, žuri čovek nešto da. Pero, izvini, može pitanje jedno samo. Moraš nam doći. E vidi. Treba nam neko ko voli da gleda fudbal, smatrat ćemo da si rekao da da. Dakle. Evo pitanje za te. Da li je lopta? Nije lopta. Da li je toplota listopadno? Nije toplota. Da li je topola? Listopadno ili zimzeleno drvo? Topola je listopadno. Tako je bre. Hvala čoveče. Hvala Pero. Mi ušli se neko jedno što pešte. Mi sad imamo još jedno pitanje. Mnogo mi je intrigantno da vidimo da li gospođe gledaju. Pa evo, možemo vas pitati jedno pitanjce? Molim vas, jel volite da gledate futbal? Volimo da gledamo. I samo jedno kratko pitanje. Ode žena. Voli futbal, ali neće odgovori. To je legitimno. Ne mora ona nama da... Evo ga moram. Molim te, znači sekund i po. Sigurno voliš da gledaš futbal. E, sad, to je uslov da te pitamo, a pitanje nema veze s futbolom. Evo ga pitanje. Koje slovo posle... Ide posle nje u srpskoj azbuci? Tačan odgovor. Ja uopšte ne aktiviram štopelje. Ništa, ja samo mogu ti čestitam kao i... Hvala lepo. 3000 dinara si zaradio. 3000 dinara imaš ti gru. Gde podrška? Dođi.
Da vidimo, jel podrška dobija neki deo od 3000? Pa vidjet ćemo, dogovorit ćemo se. Nikako bez podrške. Ili, ako budeš da radi u drugoj rundi sada 15000, evo odmah javno da obećaš koliko mu daš. Pa ne znam, vodim ga na večer. Dogovorim, idemo u drugu rundu. Malo li. Videli smo ko voli da gleda fudbal, a sada ćemo videti, Danilo, kakvo je snalaženje u drugoj rundi? Probaćemo. Probaćemo. Možemo da krenemo, imamo šest pitanja i evo prvog pitanja odmah. Ajde. Ajde. Kako se zovu poučne priče u kojima životinje imaju ljudske osobine? Basne. Brzo. I jednostavno. I jednostavno i sigurno. Koliko je ovo siguran odgovor? 100%. 100%, da ne aktiviram štopericu. Pa šta da kažem, tačan odgovor, Danilo, dobro smo počeli. Kakav je osjećaj sad? Lakše. Lakše. Da. Jedno manje. Ostalo ih je pet. Evo drugog pitanja, da nastavimo tako. Može. U kom gradu je rođen glumac Ivan Bosiljčić? Ivan Bosiljčić. Ivan Bosiljčić. Imamo i pomoći određene. Koje možete da koristite u svakom momentu. Danilo. Možda u Užicu. Možda ili je to konečan odgovor i ćemo pomoć. Šta ćemo? Da zaustavljam? Da. Le. Le. Sekundo. Ivane, Ivane. Malo je falilo da nas mesto rođenja divnog glumca i kolegi Ivana Bosičića rani, da budemo ranjeni orlovi možda. Da. Ali to nije slučaj jer je ovo tačan odgovor. Ivan Bosičić rođen je u Užicu. Dobro je. 20 sekundi je pred nama, evo nas kod trećeg pitanja. Možemo? Može. Aboridžini su starosedeoci kog kontinenta? Krenemo vreme. Aboridžini. Imamo tri pomoći. Aboridžini. 11, 10. Mislim da je Azija. Da li je to vaš konačan odgovor da zaustavljamo? Jeste. Zaustavljamo. Aboridžini su starosedeoci kog kontinenta? Konačan odgovor je bio? Azija. Tri vrste pomoći niste hteli, ni jednu. Odgovor deluje potpuno sigurno. Danilo, čime se vi bavite? Pa sudim basket, a inače sam nutricionista. Nutricionista? Da. Oprostite da pitam neke lične stvari. Šta treba jesti kada smo pod stresom? Ili je možda savjet da ne treba jesti? Znam te kako kažu na televiziji, redukujte stres. Redukujte stres. Da. Ali ne možemo hranom. Ja sam sada pod stresom zato što moram da saopštim nešto. Da. Nije tako. Pratite voditelja kada vas pitalo ovo konačan odgovor. Dobro. Zato što ste imali tri vrste pomoći na raspolaganju. Dragi dobro. Danilo, tačan odgovor je Australije ili Australije, kako god hoćete. Evo ja mogu da vam kažem, Aboridžini su jedan od najstarijih naroda na smetu. Na smetu. Na svetu, hvala. Smatra se da su došli iz jugoistočne Azije u Australiju pre 50.000 godina. Dakle? Aboridžini su starosedeoci Australije. Australije. Smatra se da su došli iz Azije. Smatra se da su došli, ali da nisu starosedeoci. Pa dobro. Šta ćemo pod ovim stresom da jedemo sada, Danilo? Pa možemo probamo pomoći. Jer ne možemo pomoći. Pa treba, ja sam hteo da probamo pomoći. Evo, ja bih sada uzeo nešto da jedem. Dobro. Ali... A možemo da zovemo drugaricu da vam da pomogne prilikom stresa? Kako se zove drugarica? Minja. Minja! Mina. Mina. Na. Mina, dođite, molim vas, da pomognete prilikom uručenja. Drugu da uručimo. Evo, dolazi Mina. Da, pozivamo Mina, mi smo pod stresom. Mi ne smemo da jedemo, a to nas opušta kada je stres u pitanju. Evo, Mina, molim vas, draga Mina. Mina je drugarica našeg takmičara. Hoćete da mu uručite nagradu od 3000 dinara, Mina preuzme. Hvala, ja odo da padnem u nesvijest. Ko lutki, ostanite probali mi tu. Probali smo, probali Vidite. Smo.
ko lutke se štikaj. Mi pričamo svakog dana. Ne znam šta ću ja odo. Viđamo se svakog dana. Odo jako drugare. Lep je dan, prelep. Treba nam neka hrabra dama, na primjer, da... Dobar dan. Dobar dan. Ja vas prekidamo. Evo, i telefonske razgovore završavamo. Nama treba, evo, ja baš sad kažem, na ovom lepom danu jedna lepa učesnica ili takmičarka da se sa nama malo igra i zabavi i zaradi možda neke parici. Može. Može! Jako ste nam simpatični, pa evo pristeće. Jako ste nam simpatični, znači ću da vam dam sestru. To sviđa mi se. Jako ste mi simpatični, ali zato će sestra da učiti. E pa, hrabra sestro, kako se zovete? Nevena, dobrodošli u naš kviz. Evo, prva runda za vas počinje, a vi imate zadatak da pitate ljude koji su se bavili sportom. Nekako su se možda bavili nekim sportom. Tu je sestra, tu je i podrška. Možemo da krenemo. Može. Jednostavne su pitanja i evo, možemo da krenemo da vidimo, evo idu neke devojke, žene, možda su se bavile sportom. Dobar dan, možemo vas pitati nešto? Možemo. Jeste se bavili možda nekim sportom? Ne. Nikad, nijedno? Ne. Ne, onako čisto možda i rekreativno. Pa dobro, da. Kojim? Šta ste igrali? Odbojku. Odbojku. Odbojku? Evo, treba nam neko ko se bavio sportom, makar i rekreativno. Slušajte pitanje za vas. Kako zovemo donji deo stopala? Taban. Tako je, hvala vam. Hvala ti. Lepo. Idemo dalje. Ajmo. Da vas pitamo nešto ako smemo. Drugi put. Jeste drugi put, dobro. Gospodine, možemo da vas pitamo nešto? Jeste se bavili možda nekim sportom? Makar i rekreativno. Pa jesam. Evo onda, to je uslov da vas pitamo jedno pitanje. Slušajte da pomognete našoj takmičarki. Kako se zvao najbolji drug mladog partizanskog junaka Mirka? Mirko i? Slatko. Tako je, hvala vam. Evo, prvi sekund, nismo ni morali da aktiviramo. Aktivirana štoperica je zaustavljena i idemo dalje. I evo da pitamo, možda ovi momci? Šta? Da vidimo. Gospođo, možemo vas pitati nešto? Nikako žurite, mnogo. Ako, ajde, neke sa srećom. Čekajte, samo dođi, lutko, da pitamo, ode nam devojka. Samo da pomognemo ovoj divnoj dami. Evo, ovaj momak se možda bavio sportom, tako mi deluje, ili se još uvijek bavi, ali on ode. Možemo vas pitati jedno pitanje? Evo ovdje. Ne. Evo ljudi. Evo, izvinite. Možemo vas pitati jedno pitanje? Da li ste se bavili nekim sportom ili se bavite? Bavili ste se rukom. Vi ste naš idealni kandidat da odgovorite na jedno pitanje ako možemo da vas pitati. Može. Čajna, jetrina, pileća i čureća su vrste kog namaza? Pašteta. Tako je. Nismo ni aktivirali se. Eto, i uz ovu paštetu, pašteta da se baci, mi zaradismo 3000 dinara. Hvala vam na hrabrosti što ste pristali. Gde je sestra? Koliko će sestra ga dobije? Kao procenat? Od 3000. Koliko traži? Koliko traži sestra za preporuku? Nelimo sve, naravno. Ništa, a za 3000 ništa, ako dobijete 15000, vi vidite. Za ono što se vam rekla da ste simpatičan. E, za to može. Može, za to dobija procenat, ali mi idemo da vidimo da li ćete vi da zaradite 15000. Ako zaradite u drugoj rundi, onda dobija, nek dobije i 5. I plus kapica i kola. Pa, život je lepo. Naša druga runda sa našom Nevenom počinje upravo sada. Nevena. Molim. Da li je sve jasno? Jeste. Kristalno. Sve. Nemam šta da dodam, osim što mogu da izgovorim prvo pitanje. Može. Evo ga. Kako se zvala princeza od Velsa, koja je poginula 1997. godine u Parizu? A u, ljudi, ovo... Ne samo da nije aktivirana štoprica, to nema ni pitanje. Da ti olakšam, da. Da, pa hvala. E, i meni neko da olakša pitanje. Da, mi imamo pomoć da olakšavamo pitanje, ali meni niko ne olakšava. Evo. Hvala, Nevena, ovo je tačan odgovor. Lady Di. Lady Di.
1997. u Parizu. Tačan odgovor, šta da... Ako ćemo ovako da se igramo, mi smo gotovi za 30 sekundi, cela runda. Polako. Ne moramo da želimo, sviđa mi se. Polako. Polako ili ne, mi smo stigli do drugog pitanja. Možemo da čujemo drugo pitanje? Može. Kako se zove stidljiva brineta iz TV serije Seks i grad? Stidljiva brineta iz TV serije Seks i grad. Uf. Ne, probajte vi slobodno. Koje imate? Šta? Oko čega se lomi? Imamo i pomoć. Može pomoć. Može pomoć. Zaustavili smo. 20 sekundi primno. Nevena, koju pomoć želite da iskoristite? Ove, da mi olakšate ovo. E pa, ajde. Vi meni olakšavate prvo, ja ću vama drugo pitanje. E ovako. Miranda ili Charlotte? Charlotte. Charlotte. Nisam mogla da se setim kako se zove. Setila sam se zove ostale, ali za nju nisam mogla da se setim. Znate nikad. Da su devojke uvek imale kada gledaju tu seriju, da kažu ja sam Charlotte, ja sam Miranda, ja sam... Imamo još dve učesnice, to su... Carrie i Saman. Jeste se vi možda projektovali u neki od likova? Ne? Ne. Niste, ali meni je lično, dok sam gledao seriju, Charlotte bila jako simpatična i ovo je tačan odgovor. Stidljiva brineta Charlotte nas je dovela do trećeg pitanja. Da li možemo da čujemo trećeg? Može. Šta proučava numizmatika u užem smislu? Krenulo. Numizmatika. Brojeve. Dobro, ali u užem smislu šta vi još mislite? Imate još pomoći, to da vam kažem. Vi pričajte ako imate, a ja da idemo u pomoć. Može pomoć. Može pomoć. Novac. Kad sam zaustavio, rekli ste novac. Moramo da iskoristimo pomoć, jer smo je odabrali. Koju vrstu pomoći želite? Hoćete internet ili hoćete da preskačemo pitanje? Bolje da preskočemo, bolje da mi... Preskačemo pitanje, a novac je tačan odgovor. Takođe, se bavi proučavanjem ordenja i medalja i... Čekajte. 20 sekundi, mi preskočili smo pitanje i dođe smo u drugi deo druge runde. Možemo? Može. Hrabro. Evo, četvrtog pitanja. Kako se zove mera za težinu dragog kamenja? Mera za težinu dragog kamenja. Kako se zove? Karat. Da zaustavljam. Sigurni ste da je to tačan odgovor. Još koliko pomoći imate? Još jedno. Internet? Da. Odlučili ste se da kažete karat. A jedan karat je oko 0,2 grama, što je inače i tačan odgovor. Karat je tačan odgovor. Dobro je. Kako ste? Dobro. Malo bole noge. Bole noge? Možda malo ovako da se razmrne. Pa to. I mene nešto bole noge. Evo, malo bolje. Bolje. 20 sekundi i peto pitanje je pred nama. Imamo jednu pomoć. Dva pitanja do kraja. Na jedno moramo znati odgovor. Moćemo. A jedno može internet da nam odgovori. Nevena. Kako se zvao ustanak iz 1917. godine, čiji je jedan od vođa bio Kosta Pećanac? Toplički ustanak. Sigurni ste, niste želeli pomoć? Ne. Nevena. Da li je možda u Prokuplju postavljen spomenik u slavu ustanika? Tako je, i ovo je tačan odgovor. I to je ono što nam je trebalo, da dođemo do finalnog pitanja, da imamo pomoć, jer ćemo tako sigurnije davati odgovor. Nevena, pred nama je finalno pitanje.
A pred vama je da date tačan odgovor ili da zatražite pomoć interneta. Ukoliko nakon interneta i korišćenja te pomoći date tačan odgovor, imat ćete 13.000. Ako date netačan, 3.000. Da li ste spremni za finalno pitanje? Yes. Evo finalnog pitanja. Kako se zove polarna svetlost koja se može videti na Antarktiku? Kako se zove polarna svetlost koja se može videti na Antarktiku? Da li pomoć? Pa svakako imate tu pomoć. Da, kad već imate 20 sekundi. Uzmite taj tablet. Da ću da vidim. Kucajte. Polako spremite se. Kako se zove polarna svetlost koja se može videti na Antarktiku? Savetujem vam da sažmete ovo pitanje. Polarna svetlost na Antarktiku. A mi ovde vidimo jednu svetlost. Nevena, krenimo! Krenula i štoperica. Koji je konačan odgovor? U nese spadamo. Aurora Australis. Aurora Australis. Australis. Sigurno je Australis. Da zaustavljamo. Može. Koliko ste sigurni, ovo je finalno pitanje? Pa, ja ću da zaustavim. 100% neka bude. Ako verujemo internet. Tačan odgovor, 13.000 je zaradila. Izvolite. Hvala puno. Da li mogu da iskoristim jednu priliku da apelujem na sve državne organe u ovoj zemlji za osobe sa multiple sklerozom? Da lek nabave. Može. Da sve osobe koje imaju multiple sklerozu imaju adekvatnu terapiju. Ja se pridružujem kao i štoperica, evo i aplauz, a mi se pridružujemo takođe da se pomogne svim ljudima kojima je lek neophodan i da to bude najprimarnija stvar. Hvala vam, mi se trudimo uz štopericu, hvala vam na učešću i hvala vam što ste otišli sa humanom porukom. Prijatno. Pomozite i razmišljajte o tome. Napuštamo Prokuplje uz obećanje da ćemo se brzo vratiti, ali ne brinite, štoperica meri vreme do našeg sledećeg susreta. Doviđenja.